Dobroveče, profesore, kako ste? Dobro veče, dragi prijatelju. Kad sam držao predavanje Svest, sadašnjost, beskonačnost na našem seminaru za teoriju i fiziku etra na Alfa BK univerzitetu u Maršalatovu Hina 8 svake druge subote. Sutra ponovo imamo predavanje, ovog puta doktor Blumenau o patogenezi našeg društva, o neurološkim dejstvima psihotronih oružja. Ko hoće da čuje zašto se budi neprestano umoran, zašto ne može da se koncentriše, zašto nema nade u budućnost, zašto je depresivan, pa ne može ni melatonin da mu pomogne, nek dođe sutra na predavanje u 12 sati. Maršala Tolbuhina, broj 8. To je bila nekada ulica Goce Delčeva, ali otkako smo Makedoncima dali sve manastire, sad je opet u igri Maršal Tolbuhin, jer se očekuju ruski tenkovi na Dunavu, koji će da nam vrate Kosovo. Tako je obećano. Ko je, kaže, obećao? Otac Gavrilo, otac Tade, ima nekoliko njih iz crkve koji su to obećali, a oni naravno nisu nadležni ako đavo skrene tenkove s Dunava na neku drugu stranu. Šta će oni? Jer oni su pravednici koji su videli budućnost kakva treba da bude. A ono što jeste, to je u rukama vraga, što bi se reklo. To nije u rukama pravednih ljudi i nadahnutih i vernih i pravoslavnih punih ljubavi. E, da kažem nešto što je ali bitno. Ovo je sve bio ovako šaljivi uvod, ali evo ovo. Gledajte, imamo recimo moja tvrdnja i šta sledi iz moje teorije vremena, jeste da je prostor isključivo zakrivljen po pi. Znači, čim imaš neku drugu krivinu, imaš treću tačku, imaš onda ugao. To je nešto drugo, to je površina. Razumeš? A ako hoćeš samo linijski oblik, onda je morfološka konstanta prostora isključivo pi krivina. I sad šta? Nađem, ja čitam poslednja Fermaova teorema i šta ja znam. Znate šta je poslednja Fermaova teorema? Pitagorina je a na kvadrat plus b na kvadrat jednako c na kvadrat. Znači imamo pravougli trougao, pa nad katetama oni kvadrati kad se saberu, oni su jednaki kvadratu nad hipotenuzom. E, onda je Fermat utvrdio da takav odnos ne postoji ni za jedan drugi eksponent. Recimo a na treći plus b na treći da je jednako, na primjer, c na treći. E, pa ne postoji taj broj c na treći gde ova dva broja mogu da se saberu. Znači, ne važi isto za kubični prostor, odnosno za trodimenzionalni prostor. A zašto ne važi? Pa zato što je prostor dvodimenzionalan, to je isto u mojoj teoriji, jer je prostor u stvari sfera. To znači da imaš dve dimenzije po prostora, to je to pi, to je površina sfere, imaš širinu i dužinu. A ona treća dimenzija je vreme, ona nije prostor. Pa ne može na isti način da se sabira. Ne možeš da sabiraš vreme i prostor. U prostor i prostor, vreme i vreme. Pa sabiraš interna vremena, to su dijametri u stvari ovih pi sfera. I sad, da skratim priču, čitam ja od ovoga Singa, to je jedan Indus, napisao knjigu o poslednjoj Fermaovoj teoremi, to x na treći plus y na treći nikad ne može biti jednako c na treći, ili bilo koji drugi eksponent. Znači, u stvari a na n plus b na n ne može biti jednako, sem u slučaju broja 2, kad je kvadrat. I, okej, međutim, pazi ovako, slušaj, pazi, prati, misli, ne smetaj. Gledaj, imaš reku, svako zna šta je reka. Imaš izvor reke, imaš ušće reke. I sad reka krivuda ide, putuje, hiljadama kilometara može da putuje. Znači, imaš tu krivinu, izmeriš tu reku kolika je ta krivina, a onda imaš vazdušno rastojanje od izvora do ušća koje je prava linija. Kad tu krivinu podeliš tom pravom linijom, dobiješ pi direktno 3, 1, 4, 1, 5, 9. U planinskim predelima to je malo zbog reljefa, iako nije dovoljno stara reka, znači izvor mora biti vrlo star da bi tačno opisao pi zbog tih planina, zavisi sad gde je izbila voda. A u ravničarskim rekama to je totalno pi.
Prema tome, ne samo što je zemlja, mislim, uz zapravo svednog oblika, što kažem, dokazuju reke, evo prosta matematika, nego i sam prostor, to je jedan od dokaza, u stvari, ovaj pi krivine. Eto, za večeras dosta od jednog profesora. Da ne puze za me mrze posle đaci, kažem, evo profesore. Znaš kakvi su oni. Profesore, ali moram da vas pitam nešto. Mislio sam da ste prvi da kažete mi, ali sam hteo, vi ste rekli pi. kako je razlika između pi i mi? E, pi, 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 onda mi dolaze na kukuruz da, stvari, da vi jedu. ste dokazali, Velimirova teorema je od prekjuče dokazala da je šta? Da su mi oni. Čekaj, slušaj, Aleksandar Babić mene zavitlavao na konvenciju u Nišu, još nisu oni bili izabrani, odnosno još se narod nije dovoljno prevario uz pomoć policije da im da glasove tako što su neki stvarno glasali, a onda su ono što je nedostajalo, oni dobili u stvari od glasova SPS-a. Pa, sve vrlo prosto, 200 SPS-ovih ljudi koji su kupovali glasove je uhapšeno i blokirano da bi ti glasovi mogli da se prebace ovome mi sektoru, jeli? Odnosno, sad nije više Nestorović, on bio tu, bio i otišao, nego ovim ostalim udbašima, Stanojeviću i ovom celom društvu. A mislim, to je tako prosta stvar. Ovde nikad nije bilo pravo glasanje. Nikad. Jer mislite da je kod Karađorđa bilo neko glasanje. To je bilo pošteno. On, Džef Erdar, stavi kuburu za pojas i naređuje. To je poštena radnja. A ovo je sada foliranje beskrajno, znaš, kao jedan čovek, jedan glas, ovo ono biranje. Međutim, šta saznam iz mojih izvora? Da je Aleksandar Pavić, koji je na toj konvenciji rekao, kaže, Ana i Velja, kaže to direktno, pa su se svi smejali, cela sala. Kaže, Velja Abramović, on je najbolje, kaže, najbolju propagandu nas vrši, jer je rekao da smo mi, kaže, sad ne mogu tačno da se setim, da smo mi englesko odelenje ruske službe ili rusko odelenje engleske službe. To ne mogu, kaže, nikad da razvrstam. Ja sam, naravno, nikad za Pavića nisam rekao da je on englesko odelenje kad je on američko. To ne mogu, ja takve greške ne pravim, pa ceo okean je između Engleske i Amerike, mislim. Izvinite, Atlantik. I sad, pazi, i saznam ja, da skratim priču, dobro, vidi, Nestorović jeste englesko odelenje, rusko odelenje engleske, to da. A Ljepojević je englesko odelenje ruske. Tu je bila ta saradnja. Ali nije bitno. Nego je bitno ko je Pavić. Pavić je najzanimljivija ličnost u celoj stvari i sad se pokazuje zašto su njih dvojica izašli u stvari iz pokreta, jer su obojica komunisti. Ovaj nesretni Nestorović, on je naš domaći komunista, on je ušao u komunističku partiju da bi bio šef za pulmologije i šta znam, nisi mogao da budeš nikakav kako bih rekao, nikakav rukovodilac u dečjoj klinici, a da nisi... Lukrativni komunist. Lukrativni razlog. Međutim, interesantno je i ovo. Pazi, što znači da Nestorović nikad nije visoko stajao u službi bezbednosti ili u vojnoj službi. Jer, recimo, Koštunica je bio asistent na pravnom fakultetu, a da nije bio član partije. Tamo gde je morao vratar da bude član partije, ova da ne kažem kako se zove žena što čuva toalete. Svi su morali da budu članovi partije. E, Koštunica nije morao, jer je bio poverenik KOS-a, kontraobaveštajne službe i vojne bezbednosti. Tako da Nestorović po tome što je morao da uđe u partiju, znači on je mnogo nisko u celom to. Zato i mogu od njega da prave ovako pajaca. Uđi u SPO pa izađi, uđi u Demokratsku stranku pa izađi, uđi sad u Dveri kod Boška Obradovića pa izađi, uđi, napravi mi tamo zbuni ih, pa izađi posle, pa ćemo da vidimo da te koristimo dalje i tako. Mislim, zbilja bedno. Ali vraćamo se na Aleksandra Pavića, vrlo interesantna ličnost. Politikolog sa Berklija. Dakle, šta ja saznam? Da je on član ilegalne komunističke partije Sjedinjenih država Amerike, koja ima centralu na Berkliju. To kad sam saznao, ja meni je pozlilo, ja sam zvao hitnu pomoć
a samo sam rekao, molim vas, ne šaljite mi nikakve komuniste vozače, nego odaberite ljude čistog pedigreja, ili iz dobrovoljačkog korpusa Nedićevog, ili direktno, rekao, od Kalabića, ali ne šaljite mi ove, neću da uđem u ta kola. Ona Je žena li kaže, dobro, vozač bio dobro. zli? Ne, razumela me ona žena, kažu, redi, ne brinite ništa, šaljemo Čekaj, je li pravo, vozač četnik. hitne pomoći bio u mi? Pa tog ne bi ja primio, ja sam ušao u... Sad objašnjavam kako sam to birao, znaš. Je to baš tako, pa. Je ti... Šta sada taj mi ili oni, kako kaže, oni glas iz Udbe, kaže ovaj mali Nikola. Kako, to je znači komunističko-četnička organizacija. Pa vidi, kad je neumrli drug Tito, isto kao neumrli Čika Mita Ljotić, kao večni srpski heroj Čiča Draža i tako dalje, to su te veličine. Kad je, dakle, neumrli drug Tito došao na vlast preko OZNE i preko ovih Berinih i Staljinovih agenata koji su napravili odelenje za zaštitu naroda 1943. četvrte, odakle se razvila kontraobaveštajna vojna služba i kasnije UDBA. Znači, to je sve iz tog centra i ta OZNA i danas funkcioniše, oni su i danas na vlasti. Međutim, Tito vidi, znaš šta, njemu su najnepouzdaniji komunisti, jer oni osjećaju sebe ravnim njemu, i ako on nešto poče, recimo, kaže Staljinu ne, oni za čas njemu zavrnuše glavu. I zato je ovaj drug Tito onda iz tih, da kažem, iz obaveštajnih službi i od Dida Kvaternika, Ustaške, takozvane unutrašnje kontrole, onda i DM, organizacija Dražine. Najviše je bilo Srba zato što su oni najkoruptivniji, najlakše izdaju svoj narod. Jako je bilo teško naći Ustaše da izdaju Hrvatsku. To je bio veliki problem. Pa, recimo, Tito je nudio Stepincu da pravi Hrvatsku katoličku crkvu, on je odbio. Odbio, pa su mu indukovali leukemiju. To se radilo. To je isto kao što su Eviti Perom, kad je bilo u poseti papi, isto injekcija, znaš, i to je to bilo. Isto indukcija leukemije. Mislim, Vatikan ubija leukemiju. To ljudi ne znaju, ali evo to ovaj. To kad sam rekao Stanojeviću, bili smo tamo kod ovoga na Balkan Info, kod Aleksandra Pavkovića, on završavao, ja tamo dolazio da snimamo, i tako reči, ja kažem, znaš šta, rekao, Stani, ti si iz Ukrajine, i ti znaš kako, šta je rukopis ukrajinske obaveštajne službe. On me gleda, on izgleda, stvarno ne zna te stvari. Kaže, kakav rukopis? Pa tako lepo, rekao, to su cister. Znači, oni rade sa obraćajke, zaustavi škola i onda te poklopi kamion. To je bila, recimo, na Ibarskoj magistrali, to je ukrajinska služba bila koja je likvidirala ovo, od Dane Draškovića, ovoga brata, i to su Ukrajinci. Mislim, znaš, ti angažuješ neku službu koja nema ništa emotivno sa tim ljudima koje likvidira, to ti je najlakše. Jer u svojoj službi imaš neko koji kaže beži, spasi se, znaš, i ovo, eno, tako da... Da je ruski. Samo da završim. Da ruski sam se obesiš ili skočiš kroz prozor, to je ruska. Ono Berezovski se... kaže nađen, eto, evo, visi. Pa onda onaj iz lože P2, znaš onoga bankara, imaš to u Kumu broj 3, onaj kad visi ispod Londonskog mosta, eto, to su sve rukopisi, to su ruski. Ali, nego da završim za druga Tita. I drug Tito onda angažovo iz... i Ustaše, i Četnike, i Nedićevce, i Ljotićevce, koga god je stigu, i neke agente Abvera, i neke agente specijalne policije, Bećarevića, i neke ove što su oni zarobili, koji su bili stručnjaci. On je njih sve angažovao, napravio svoju ličnu službu od tih kvislinških obaveštenih službi, to je preuzeo, napravio ličnu službu za kontrolu komunista. Eto, komunisti nisu shvatili, pa su napunili goli otok. Jer nisu ukapirali igru na vreme. Pošto su bili svi fanatični, pošteni, mladi i glupi, brate, ko Nestorović. Zna se kako. Kad moram tako da kažem, otvoreno.
Kažem, Dobro, ko su četnici sada u Mi? četnici u Mi, pa ovaj Janić, onaj politikolog, on, kao on je neki pravnik, eto, on je taj crkveni četnik, nije on pravi četnik, nego on je onaj Srbin koji misli da mi možemo kroz pravoslavnu crkvu da očuvamo neku srpsku ovaj liniju. Eto, jedini on, ovi drugi nemaju veze. Ovaj Pavlović, on je direktno komunista, ali on je onaj razočarani komunista. Jer njegovog deda... Ovaj bankar iz C marketa, ja? Bankar iz C marketa, on je advokat, on je ovaj Pavlović. Pa da, on je ona komunistička linija liberala. Pominjali ste njega na početku, kad još niko vam nije verovao u ovu priču koja se sada dešava. Ovo je vaš novi... Meni ne verujete. Dobro, ovo je, dobro. Profesore, vaš novi loto. Ovo sa ovim oni iz Udbe. Pa jest. Ja sam prvi rekao o čemu se ne... Profesore, pominjali ste Branka Pavlovića. Šta je on u stvari radio u C marketu? Zašto je, kako je on to lovu prenosio? Šta je radio? Je li on neko koferče imao? Pa vidi, glavni u stvari antisrpski operativac je bio Vojislav Koštunica, to je ključni. I on je u njegovom kabinetu primio pare za prebacivanje C marketa na Miškovića. Pa je to posle Maxi Diskont, pa je sad to Deleuze. Tako to ide. Jer ne sme ništa da bude srpsko. Sad je to belgijska kompanija u ovom trenutku. E, a on je dobio nekih 80 u torbi, ovako, 80.000 evra ovaj, u kabinetu Koštunicino. Mislim, to je išlo preko njega. A on se pravio da je on pravnik, da je Srbin i tako dalje. Međutim, molim vas lepo, 24. marta je rođen Koštunica, 24. marta počinje bombardovanje Srbije. Pa šta vam to govori? 24. marta rođen Albin Kurti. Da pa ne i idemo to govori da je ovaj Branko Pavlović dobio 80.000 eura. Pa dobro, u tom trenutku nije to, ali posle on dobio i razne druge stvari, a sad je zapravo ovaj Udbin kontrolor ove ostatka Mi. Bio je, pošto, pazi šta se desilo sa Nestorovićem. Ljepojević je u stvari šef cele operacije, jer on je pravi ruski agent i to... Ovaj kaže Sendin, kako se kaže? Ovaj ga zove Bensedin iz Londona, to je dobar što on si je. Bromozepan iz Londona. Pa dobro, to je tako. Šta ćemo? Međutim, pa, pazi, izvini, molim te, Tanjug, ti si šta? Ti si izveštač Tanjuga iz Londona. Ko je osnovo Tanjug? Osnovo je Vladislav Ribnikar, po kome je nazvana ova škola, gde su pobijena ova deca. Razumeš sad šta ja hoću, gde je tu veza? Vidim, veza je nenormalno. Pa veza je direktna, ne. Pa jeste nenormalna, ali to su te veze. Pazi, službe, znaš šta rade službe? Službe pretvaraju stvarnost u stvari u potrebnu artificijalnu situaciju. Znači, službe od stvarnosti prave umetnost. Ono suprotno od Marcela Dišana i ovih umetnika, konceptualaca i šta ja znam, i ovoga Josefa Kosuta i šta znam, koji su hteli da, da umetnost pretvore u život. Znači, umetnost je život. Po ovima, život je umetnost. Službe od života... tako da ti odjednom... Ljudi žive normalno u Ukrajini sve, ali onda mic po mic službe naprave tu umetničku situaciju za rat, razumem. Potpuno nema nikakvog razloga realnog za rat, nego oni ubacuju tu razne agense i ovaj, znaš, onda prvo kažu, slušaj, pa taj Banderas ili već, nije Banderas, nego slično, ovaj Bandera, bez nije ovaj glumac, Bandera što igra Zorova. Neo kaže, on je bio veliki čovek, Ukrajina, to mi, naša Ukrajina. I tako rade, naprave onda ukrajinske naciste i onda im stave Jevrejina za šefa, Zelenskog. Mislim, zaludilo potpuno. I ljudi kao potpuno. Kako je ovaj mitar general, NATO general, sada postao četnički vojvoda? On me razočarao. Pa ne, uvek
u Kosovu su uvek bili jednim delom četnici u kontraobaveštajnoj službi. Da bi mogli da blokiraju komuniste. Pa komunisti su bre ozbiljno shvatili komunizam, mnogi. Pa to je moralo da se lomi, pa s tim je čak i pokojni Stalin koji je umeo da vlada pa imao probleme, a kamoli naši. Mora si komuniste da zauzdaš. A kako da zauzdaš komuniste nego preko četnika? A kako drugo? Ja sam znao te neke izlične Titove službe, to su bili inteligentni ljudi koji su iz jedne prešli u drugu situaciju, znači potpuno emotivno hladni, čisti stručnjaci, sjajni, to je te ljude uzima. Oni su, čim je Tito umro, oni su preuzeli sve, praktično, znaš. Mislim, ovo, raspad Jugoslavije i tako dalje, i naravno svi su se opredelili jeli, za Ruse, jer su znali gde je centar moći, pravi. Da nije u Vašingtonu, da nije u Londonu, to je i tako dalje. Ma dobro, to su neke... Ko je onda čitnički pro-srbin u tom oni, ovoj grupi oni? Pa ne znam, neka ovaj Kovač, on ima te dosije, pa neka on pogleda, pa neka kaže. On je... Pa taj general inače vrlo ograničen i shvata. Gledao sam danas šta je govorio. Jao, pa to je žalostno. On čak pominje i strane službe. Pazi, strane službe ih osnovale, a on počinje da sumnja da su umešane. Pazi, nakon što se raspo pokret. Pa je to čovek koji je vodio vojnu bezbednost kuku nam, Srbima. Kuku nama, Srbima. On je kao bio šef bezbednosti. Koje bre bezbednosti? Čovek ne zna da misli, ne zna da govori za ništa. Pritom greši i padeže i konstrukciju rečenice. A ovi ga predstavljaju kao doktor profesor. Gospode, Bože, i teško nama. Strašno. Mislim, taj Kovač to je, a da ne govorimo da je primitivan, to ako dodati. Slušaj ga, pa uzmi, pa čekaj, nemoj sve mene pitati, malo kreni internet, pa se, da kažem, malo i ti se ozrači srpskom glupošću, ne samo ja. Ne, ja želim da vama verujem, profesor, sve. Nego, da li biste nekog od njih pozvali na kupus? Sve ćemo da zovemo na kupus, kogod donese glavić, tu je kupus. Ali bit će oštra kontrola. Neće moći da prođe rotkvica, ne znam šta ga repa. Ništa kiseli kupus. Naravno. Naravno, dobri moj. Da dam jedno malo proročanstvo, vidi. Ovaj nesretni Nestorović i ovaj, znači dva komunista u stvari, jedan domaći komunista, vrlo nisko je on u službi bezbednosti, Nestorović, od njega prave pajaca već ne znam koji put, mislim, to se stvarno vidi. A drugo, pazi, on je dobio sada i orden, Sretenski orden od Vučića i tako da, znači, ono, otvoreni pajac, mislim, na sceni. Naravno, antisrpski, u suštini, realno to je antisrpski, jer čim ti praviš gluposti u ime toga što te narod izabro, narod ti kao veruje, ti dalje fingiraš kao neki narodni vođa, ti si u stvari protiv nas Srba. Tako da je Nestorović jedan od najgorih antisrpskih agenata na sceni koji je aktivan u ovom trenutku. Ali, idemo na Pavića koji je interesantni. Znači, komunista, imamo domaće komunistu Nestorovića i američko komunistu, to je mnogo viši stepen Pavića. Znači, komunisti se u stvari odvojili, ali nisu ovo pravi četnici. Pravi četnika dozvoli, ali nema. A mogu ti reći, pravi četnika nije bilo ni za vreme Draže Mihajlovića. To je naša tragedija. Je li bilo pravi četnika? Pa nije bilo. To su bio Dragiša Vasić koji je imao sa Moskvom advokat, inače dobar pisac. Pročitajte Crvene magle. Fantastična pripovetka u Prvom svetskom ratu. Liči na bedne ljude Dostojevskog, za koji je Bjelinski, tadašnji kritičar, kad je pročitao bedne ljude, rekao, kaže, ovo je veliki talenat. I nije naravno pogrešio. To je prvo što je Dostojevski napisao i objavio. E, Crvene magle, verujte, ja sam čitao, to je u tom nivou, to je tako dobra književnost. On je sa Dražom bio kao eto intelektualac ovo ono i
Jedino nije bio tu sin, Dražin John, da im nešto otpeva. Eto, to je došlo znatno kasnije. Da im otpeva Back to USSR, da se vrate u Rusiju, da ne izigravaju četnike po romani kad ne vredi. Kad smo mi anglofilski narod, što rekao ovaj knez Dolgoruko 1842. On kad je bio u doba kneza Miloša, knez Dolgorukov, šef ruskog generaliteta, on je bio u inkognito poseti Srbi. Šta znači inkognito poseta? Znači da nije imao ništa sa zvaničnima. Ne da se ne zna da je tu, svi znaju da je tu, kako možda sakriješ ruskog kneza. Nije ta, i on je uspostavio i kremansko proročanstvo, to je sve taj moment. I, ovaj, i on je napisao izveštaj koji se ne razlikuje od izveštaja koje je kasnije za Herald Tribune pisao Karl Marx, koji je o evropskim narodima pisao izveštaje za američki list, kao da Amerikancima dočara Evropu, šta i kako, i onda je rekao o Srbima sve najgore. Deo toga što su pisali Dolgorukovi, Marx je ponovio Hitler u mojoj bori Mein Kampf, govoreći o balkanskoj baraberi, slovenski kvantitet i balkanska baraberi. To je rekao ovaj Hitler. A Dolgorukov je rekao anglofilski narod. Zašto anglofilski narod kuku? Pa zato što je isti knez Miloš Obrenović doveo prvog ambasadora u državi koja nastaje srpskoj, ovoga pukovnika Hodžisa, Engleza, nije uzeo Austrijanca, nije uzeo, mogu i Turčina da uze, to bi bilo najpametnije, onda je mogao da radi sportom. Međutim, zbog uticaja, da bi smanjio uticaj, on je uzeo Engleza, kao oni su daleko, pa će s njima nešto moći. I taj Englez, interesantno, on se posrbio, svirao je i kola na fruli i igrao i ovaj, govorio srpski vrlo lepo. I on je potpuno počeo da uživa, da kažem, u šljivovici u srpskom ambijentu, tako da je bio smenjen zbog toga. Morali su Englezi da ga povuku, jer su svi rekli, aman bre, kakav je ovaj srpski nacionalista Englez, kakav je ovaj ambasador stranih sila u Srbiji. Tako da su i Austrijanci i, ovaj, i Turci i Rusi, svi su rekli, vraćajte tog Engleza. Pa je, kažem, bio ovaj smenjen zbog odbrane lično kneza Miloša i srpstva. Zbog čega je i ubijen Đinđić i zbog čega je Nestorović morao da napusti mi pokret. To je sve ta ista linija. Nema tu nikakve razlike. Samo što je malo vremenski, malo u prilikama i u situaciji. I hoću da kažem, ovaj napiše najgore, ovaj Dolgorukov. A Dolgorukov, to je familija Helene Blavatske. Nemojte to zaboraviti. Ona je ne Dolgorukova, ona je rođena kao Dolgorukova. Blavatska, to je po mužu. Kad se udala za pukovnika Blavatskog, on ima 42 godine, ona 17. Jao, to je bilo strašno u to vreme. Ta razlika, ovo ono. A posle je ista Helena Blavatski je dolazila ovde 1866. 7. 8. 2 godine. Pre ubistva kneza Mihajla, družila se sa njim. Tome se radi, prizivala duhove, ovo ono, i napisala pripovetku, to sam već nudio i poslao sam mnogim ljudima, pripovetku, da li dvojnik može da ubije, pripovetka o ubistvu, gde se objašnjava u stvari ko je naredio i šta se dešava, pripovetka o ubistvu kneza Mihajla Obrenovića. To pričam zbog toga što su Rusi nas uvek knjižili kao narod koji hoće da bude nezavistan od ruskog cara, jer je nezavistan od turskog sultana, od engleskog kralja, od, ne znam, američkog predsednika, a naravno da hoće da bude nezavisan i od ruskog cara. E sad, ove druge imperije, Austrija propala, pa više nije važno što smo hteli da budemo nezavisni od Austrije, više nije bitno. Turska se smanjila, malo smirio se sultanat, ovo ono, pa i to više nema, nije bio taj pritisak i nimalo tu važnost. Što se tiče Engleza, oni su uvek radili preko spavača i preko agentura. To evo mi, recimo, to je sad jedna od, da kažem, trenutno engleskih agentura koja funkcioniše u javnosti. Mislim, samo da ljudi znaju. I ovaj... I onda su, i mi smo u stvari hteli da budemo naravno nezavisni u krajnjoj liniji,
i od turskog cara i od jednog i od drugog, ali s tim da budemo na neki način mi uključeni u tu visoku rusku vlast da nas oni prime kao braću. Pa je kralj siroti Milan, pazi, Milan jadni ovaj Obrenović, on je 4 godine čekao, prvo hteo da ide u Rusiju, pa je tamo molio da mu se da je žena sa ruskog dvora, da se oženi ženom sa ruskog dvora. Međutim, oni 4 godine mu nisu dali i na kraju mu napisali da nema, nažalost, na ruskom dvoru nema žena za njega. I on se oženi Natalijom koja je bila ruski agent. Oženi se agentom ruskim, a ne ruskim. Malo je razlika o tome priča. I tu cijela stvar dropne. Pa su onda organizovali na njega zato što on bio zauzeo Gračanicu, krenuo da uzima Kosovo, ono, pa su Rusi ovaj San Stefanski mir i šta znam, blokirali to sve. Blokirali da naši ne uzmu Kosovo i 2 mjeseca posle toga. To piše ova Srbija Global, imate celu emisiju istorijsku o tome, vrlo precizno, precizno sve. Ovaj, oni su odma osnovali Prizrensku ligu, koja funkcioniše, da kažem, do dana današnje. Zatim sledeći koji je teo isto, ruski car mu bio kao kum, ali nikako da je otišao da dođe u Rusiju, to je bio Aleksandar Obrenović, sin Milanov, koji se oženio Drago Mašin na kraju. Sad ovaj mu je bio kum, ali kakav mu je bio kum kad je 1903. iz ruskog konzulata kroz podzemni prolaz su ušli atentatori i sredili. Da kažem, to je 29. maj bio. A Englezi upozoravali. Ko ne veruje, ko misli da je sve to išlo preko Londona, to nije tačno. Oni su bili ovaj obavešteni i onda su ovoga Čedomilja Mijatovića. Pročitajte uspomene Čedomilja Mijatovića, koji je od Aleksandra Obrenovića bio konzul, odnosno otpravnih poslova ambasador u Londonu, koga su zvali, to je bilo 29. maja, je bio prevrat 1903. A u aprilu, 2 puta i u maju, znači 3 puta ga zovu na takozvanu spiritističku seansu gde ova pada u trans i upozorava, jao, vidim, ulaze u dvor, ubijaju, vidim, kaže, kape, ovo ono. I ovaj napiše pismo, to Aleksandru Brenoviću, koji dvor, ko šta, nije verovao da će to da se desi, i napiše o njemu odgovor koji nije nikad stigao, već je to bilo blokirano. Tako da, a pismo Čedomira Mijatovića su našli u ovome sefu, to upozorenja su našli u sefu ovoga Aleksandra Obrenovića. Tako doći da kažem, Obrenović su jadni pokušavali da to nešto s Rusima srede, ali baraba, ne da priznaju ruskog cara pa da budu sluge čiste, nego da ovaj ipak imaju neku poziciju. Međutim, nisu u tome nikada uspeli, a onda su Karađorđevići došli i što kažu, zaratili sa uspio. Pazi ovo, moje prvo s Turskom, jeli, pa zauzeli Kosovo, pa Makedoniju. Sad Makedonija ne samo što je nezavisna država, nego nezavisnu i crkvu imaju. Naši i Tomo su dobili sve, pa što su onda Srbi ginuli, izvinite, molim vas, 1913. godine u ratu za Makedoniju i 1912. zašto su ginuli u ratu za Kosovo. Kad će sad i ovaj sve što ima na Kosovu da se preda u stvari Albanskoj pravoslavnoj crkvi koja je pod Moskovskom patrijarhijom. Ja ne razumem. Mislim, ovo Srbi su toliko glup svet da skoro ja opet moram da evociram i Đinđića i Nestorovića. Nije sam Nestorović, nego i Đinđić. Stalno ide neka prevara i stalno mi nikako realnu situaciju ne sagledamo kakva jeste, a kad se sagleda realna situacija, onda da se vidi šta su naši argumenti. Verovali ili ne. Believe or not, što bi rekli Rusi. Mislim, ovi ruski špijuni u Londonu. Dakle, oni bi rekli sledeće. Ljudi, pa osnovna je stvar da pogledaš gde su vrata otškrinute, ima li neki prolaz. Ima, prolaz je jedini bio Tesla. Se napravi Teslin institut i da se, i dobro, Kraljevina Srbija, sve u što ide, priznanje Kosova i za okruženje međunarodno srpskih granica. To je bilo, međutim, niko to ne pominje, kao da ne postoji. Svi pričaju neke gluposti, ja gledam non stop, evo, nekoliko televizija, Informer, K1, ne znam, Tanju,
svi pričaju ono šta je rekao Stanojev i da li je teo da tuče Pavića. Neke gluposti se raspravljaju, gubi se vreme i defokusira se, da kažem, problem opstanka države. A zašto? Zato što je viša komanda donela plan, a ovo dole je Boranija koja uopšte niti ume da misli, niti sme da misli, ako ume, a ako i sme da misli, onda ne sme ništa da uradi. A zašto ne sme ništa da uradi? Jer taj način na koji ona sme da misli ne vodi u rešenje. To je jedan glup, da kažem, način, glup zaključak o tome da car Dušan, car Lazar, Kruševac će biti nova prestonica nove Srbije i tamo će biti Nemanjići, neće Karađorđeviće, ove koji su izdali ujedinjenjem sa neprijateljima iz Austro-Ugarske, sa Hrvatima i sa Slovencima. A uzet budi rečeno, jer ujedinjenje je bila najveća tragedija, a opet ima neki koji smatraju, pa tad su Srbi živjeli u jednoj državi. Znaš, imaš koje kakve glupe argumente koje, međutim, istorijski razvoj demantuje. Istorija ti pokaže ko je bio u pravu, jasno. Nema veze šta ko misli. Ali, moje pitanje, pa jesu li Austrijanci došli u Beograd, pa ubili kralja Petra I, Aleksandra i, ne znam, njegovog brata Đorđa? Ne. Nego je naš Gavrilo Princip išao tamo da ubije njihovog prestolonaslednika. Pa čekajte, ljudi, mislim da dajmo malo, da kažem, i trudnu Sofiju. Pa čekaj, nisu Austrijanci pobili naše, nego mi njihove. I šta sad, ko je kriv i ko je prvi počeo? Pa valjda je jasno. Ne vidim šta tu ima. Nego interesantan je ovaj St. Protić, koji ima, on to Stojana Protića trao. Znaš šta on priča na jednom? A niko to nije se osvrnuo na to. Kaže, čuveni ultimatum. Sad, to je u vezi priča u stvari pre ovoga što će sad da bude problem, a to je međunarodna istraga ovih prevarnih izbora, jer izbora koji su pokradeni. E sad, kaže Ana Brnabić kao Hrvatica, ja, kaže, neću, i gej, znaš šta, gej, oni su vrlo apodiktični u stavovima, ti sa gejom ne možeš da razgovaraš, možda, ne, nego on zna tačno šta mora biti. I ona kaže, ne dolazi u obzir međunarodna istraga, kaže, za izbore. Ok, i sad ja evociram ovoga St. Protića, koji sledeću stvar, interesantno, kaže, vidi, moj deda, kaže, Stojan Protić, ili pradeda, sad ne moguće da je pradeda, ali u svakom slučaju direktna linija Protić, kaže, on je i Laza Paču su na austrijski ultimatum gde su oni tražili da oni vrše istragu ubistva Ferdinanda u Srbiji, da dođu njihovi istražitelji, jeli vojni, šta ja znam. E, onda na taj ultimatum, zbog koga je kao počeo ratov, ono su odgovarali Stojan Protić i Laza Paču, a ne Nikola Pašić koji je bio u Nišu, uopšte nije bio u Beogradu. I ova dvojica su pristala na sve i na međunarodnu istragu. Apsolutno su na sve pristali i to su poslali kao odgovor, međutim taj odgovor nije uvažen, pošto viša komanda je naravno htela rat. Eto, to je suština stvari. A ko je bila viša komanda u Strugarska? Pa to su bili u stvari ruski obaveštajci u austrijskim redovima koji su preko pukovnika Redla, koji je bio homoseksualac i radio za rusku obaveštajnu službu, organizovali i Apisa i ovoga nesretnog ovoga sa -6 dioptrijom Gavrila Principa koji je sedeo pio kafu kad su doveli kolima Ferdinanda na streljanje tu ispred kafića. To je tako bilo. On kad je već video da je tu fer, kaže, ajde, znaš, jer već, ko te pita, bio napustio. A samog Ferdinanda, u čim kolima on ide? Trgovca Jeftanovića Srbina, jer ona prva kola posle bačene bombe, Čabrinovićeve, oni su zamenili u drugim kolima, koja su u tom trenutku bila najbolja, a to je bio auto tog srpskog trgovca i vozač koji je došao, koji je znao gde da dovede Ferdinanda na likvidaciju. Tako da nema to. Čekaj,
Zašto bi to, zašto bi to radila sama ovaj austrijska služba, a da istovremeno, nema dogovor sa velikim silama? U tom trenutku carska Rusija nije bila mala sila. To merem, či preko redla sve ide. To je ovaj mađarski Ištvan Sabo, reditelj mađarski, on je napravio sjajan film Pukovnik Redl, gde vidi šta je to baš istorijski, onako čovek išao po dokumentima, gde vidiš u stvari da je Srbija napala Austro-Ugarsku. A ne, brate, Austro-Ugarska Srbiju, kako se to stalno prikazuje pogrešno. Pa kažem, nisu došli Austro-Ugari da ubiju kralja Petra koji se šeto tu Terazijama, nije ni bilo teško. Nisu to, nego su naši to ovaj organizovali, ali Tesla je bio božanstven, koji je rekao za Gavrila Principa, to je imao u novinama, sutradan posle atentata, pitali ga, on kaže, neodgovorni fanatik, neće to biti samo sukob između Srbije i Austrije, nego će se proširiti na celu Evropu. On je odmah to zna, a još to nije bilo jasno, uopšte, je tako to izgledalo. A nego, da kažem, bio je jasnovidac naš, a Pupin ga napo, kaže, ne, on ne zna, kaže, Tesla dugo nije bio u otadžbini, on ne zna pod kakvim terorom, kaže, žive ti studenti, znaš, oni sve kao studirali, pa im smetao Franz Ferdinand, što valjda im ne idu studije, pa su onda ubili prestao nasljednje. Svi budalaštine neke je Pupin pričao, ovaj, jer je već znao u stvari situaciju, pošto je bio vrlo visoko pozicionirani mason zajedno sa Woodrow Wilsonom i šta ja znam, mislim i sa Hardingom, i on je znao čak i Teodora Roosevelt, on je znao nekoliko američkih predsjednika lično, Pupin, i oni su ga cenili kao intelektualca, što on jeste ovaj bio, i on je insistirao na ujedinjenju. Znači, tri ključna, u stvari, antisrpska čoveka su kralj Aleksandar Karađorđević, Mihajlo Pupin i ovaj vladika Nikolaj Velimirović. Vladika Nikolaj Velimirović, on dolazi sa proglasom u ujedinjenju srpskog naroda kod Tesle i kaže da on to potpiše. Kaže, gleda Tesla, kaže, ja da potpišem ujedinjenje srpskog naroda, pa nek potpišu to prvo kralj Petar i kralj Nikola, kaže, valjda kraljevi pa ću ja. A ovaj dola, oni već ukinuli Srbiju i Crnu Goru, države više u njihovim glavama, u glavi Nikolaja Velimirovića te dve države ne postoje. Znači, on došao da navuče Teslu tamo da podrži kao ajde i Tesla, zato što ima veliki ugl. Pupin je dobro, Pupin je njihov bio od početka, ali ajde kao i njega, međutim ovaj to nije potpisao. Nije potpisao i bio je vrlo neprijatan sastanak, jer je Tesla odmah osetio kao jasnovidac da hoće da ga u stvari nešto folira, da ga laže i hoće da ga ovaj navuče Nikolaj, i onda je on ovaj, i onda je sam Nikolaj zapisao da je pogrešio što je tog velikog čoveka odvlačio od njegovog posla, jer nije on za ove zemaljske stvari. To je na kraju. I tako, evo, trač partija. Ovaj, moje proročanje. Pravi mi nikad neće biti osnovani, jer neće služba sada da im da 10.000 potpise. To neće moći da osnovu. Mogu da osnuju kao građanskog još nekoga, pa kao kako stoje to građanski onaj udruženje građana, to da, ali ne, ali neće moći, neće imati podršku službe sad Nestorovi za tu sledeću varijantu, jer ovaj je sve odigrano i besmisleno i događaji idu dalje. Sad vojska nastupa, znaš, sad u sledećoj fazi mora da bude NATO pakt i naša vojska da rade manevre po Srbiji, da postave vojne instalacije i da poređuju pet zona, jer u isto vreme će ovi iz ovaj društvo Dobrica, Veselinović, Lazović, ovi da uzmu ovaj Beograd, pa to se vidi, to je već. I zašto? Tu Rusi dolaze. Ruska je mafija, šta misliš? Neće oni da... Neće da je ruska mafija, profesore? Ko je ruska mafija? Kažete naučnici i matematičari. A da. A Peljerman, jedan od najvećih matematičara. Pazi, kad Peljerman je rešio takozvanu Poenkareovu teoremu, a to je da u konkavnom delu trodimenzionalne sfere, znači na unutra sve krive se moraju seći u istoj tački. I to nije imao ko da dokaže. Neko je postavio neku nagradu, pa su ta nagrada gomilala, došla do milion dolara. I on je sad dao rešenje.
tog problema. I sad šta, došli ovi Španci, šta će? Jel nagrada milion, jel on rešio, doneli pare, što kažu, ček, došli u Rusiju, međutim, zvone oni, on neće ni vrata da otvori. Ovi kažu, on živi s majkom, kaže taj Peljerman, a što se tiče, kaže, oni se uopšte niti kupaju, niti čiste taj stan, stalno izlaze bubašvabe, ne znam šta da radimo, kaže s njima. A eto, takav, ali pošto je genije, Rusi su navikli na razne oblike ekscentrične genijalnosti, pa sve trpe i poštuju ga. I ovaj, na kraju otvori on vrata i kaže njet. Znači, on je odbio za nešto što je rešio da uzme nagradu. Ja razmišljam zašto je. Čekaj, to nije, mislim, šta je tu sad? Što da ne uzme nagradu za svoju stranu? I kome ide taj nagrada? Pa ne ide nikom. To dalje stoji tako. Ništa, ostane banci. Znači, ja onda shvatim, pa on je jedan od, i to su inače matematičari, oni, pošto to je vrlo jedan visok nivo, mislim, mora tu da se rade razni ovaj simulacioni sistemi, jeli, da se procenjuju potezi, i ovaj, u stvari, on to nije smeo da uzme. Kako da on objasni mafijašima posle Escobaru i društvu, kako, mislim, koji rade na čistiju intuiciju. Oni ne znaju ništa, ne, tu mozak ne radi uopšte. Radi isto kod Tita. Kod Tita, ono što ima one čeliče oči što prave rupu na čelu. E, to su ti ljudi. Znači, nema zezanja. Razumeš? On razmišlja. On ako razmišlja, on ne bi se održao na vlasti 3 dana razmišljajući, nego samo golom intuicijom i koja je digitalna. Znači, jesi za mene, nisi za mene. I sad ti uzo pare sa zapada, ovde mi treba tebe da slušamo. Dokaži ti, ne, kakva, kaže, teorema, kakav Poenkare, kakva trodimenzionalna sfera, si lud, bre. Razumeš? Aj ti to objasni. Nema rode, nego odbiješ nagradu, razumem, sjaj. To je taj vrh. Pazi, rusku mafiju vode ovi ljudi iz KGB-a. KGB prešao u Beograd, zato što sad ruska mafija uzima Beograd i to je bitka sa Englezima oko Expo, to sam već objašnjavao. Tu će biti dosta para, će moći Srbija da se zaduži za Expo. Zato i šta Vučić nije shvatio? Vučkodlak. Nije shvatio da je Expo dodeljen Rusima, a ne njegovim Englezima i partiji SNS. To je malo se tu, što kažu, preigrao. Znaš. Ali shvatit će među vremenu. Tako da, pošto on manje više sad u drugoj fazi gubi, a ide na istorijski. Ja, kaže, ko je izdao Kosovo? Lazarov zavet, pa zna se ko je potpisao Scholz Macronov plan, kaže, i briselske sporazume, i ohridski sporazum. Pa nema, on nema nikakvu šansu da se izvuče sa onog veleizdajničkog suda koji će da pokrije to što su Rusi dali Kosovo Gorbačov, dao davno, 89. Što jedini rekao Veljko Kadijević, on je bio, kako se zove, ministar odbrane tada, i postoji u arhivi, postoji pismo Veljka Kadijevića Miloševića. Oni su to dobili, to je negde septembar, oktobar 89. Oni su dobili taj deo koji se odnosi na Jugoslaviju. Da je Kadijević napisao, kaže, pustili su nas niz vodu, kaže, i Amerikanci, i Rusi, i svi, kaže, postoji dogovor velikih sila, ne možemo ništa. Jer je Milošević tražio da JNA preuzme, razumeš, vlast. Znaš, pošto Miloševiću nikad nisu rekli da on u stvari mora da slomi kičmu Srbima, da nas uvede u unapred izgubljeni rat i da uništi Srbiju. To njemu nikad nisu rekli, nego su mu postepeno saopštavali. Onda kad gledaš njegovu politiku, on stalno govori ne, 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 i onda pod najgorim uslovima da. Razumem, stalno pristaje pod najgorim uslovima. Tako da ovaj, Rambuje ovo. I na kraju, u stvari, ovaj, na kraju kaže Kadijević, pa neću. I čovek otmeno ode u Mosku, tamo je dobio državljanstvo, tamo je i umro. Šef, jel je on inače iz Imotsko. To je ono, Dalmatinska zagora, naš, mislim, kombinacija Srbo-Hrvatska iz Imotskog, najstrašnija. Ali, kako bih rekao, kao vojnik naviko da sluša višu komandu. Znaš, ne kažem da je bio pametan daleko od toga, ali zna ako je nešto doneto na nivou
rusko-američke odluke da to JNA ne može da meni. O tome jedino da su stvari Rusi srušili iz JNA, onda su Rusi sproveli to operativno, Amerikanci onda na kraju pokupili te zemlje u NATO i šta zna, ali ovaj, oni su jedini koji o tome pošteno govorio je Ljubiša Rist. I njegov otac bio general i Ljubiša nije služio vojsku jer imao čir. Ali dobro, baš zato je sačuvao nerve. Mislim, reditelj i on je pošteno govorio o tome kako to, i on jeste engleski agent, to nije sporno, ali u srcu nosi Jugoslaviju. Ne Srbiju, nego Jugoslaviju. Pa je onda bio iskren. Tako da njega vredi slušati o Jugoslaviji, to je dosta, dosta autentično. Ovi drugi lažu, pa ne znaju za dosta. Dobro, oni su nama od Ohrida. Ali, profesore, znate šta sam stalno hteo da vas pitam? Da li Vučić ili Nestorović ili ti ljudi, da li oni prizivaju duhove i da li imaju astrologe? Da li veruju u astrologiju? Komunisti veruju u astrologiju. Pa, znaš ti šta pitaš? Pa Nestorović je komunista, čovjek. On je ateista. On ne veruje u Boga. A kako ti, ali je veroval, je pričao o Tesli, o tom ezoterijskom nekom... kako se pa o Tesli nije pričao, o Teslinom ocu koji je bio svešteni. Kad si ga to čuo? Nikad. Nego o Tesli, Tesla, to je veliko pitanje. Či misli jer... da Nestorović ne priziva duhove? A on nema duha, prvi on, misli čovječ. Pa prvi si šta on radi? On je tako se izglupirao, ne samo on lično, nego izglupirao i taj jedan deo nesretnih Srba koji je poverovao na taj njegov, da kažem, ovaj ženski šarm koji u politici u stvari je laž. Znaš. Ma, razumeš šta on ima? Ta vrsta šarma je u stvari laganj. To nije pravi šarm. Znaš šta je pravi šarm? Pravi šarm je kad ti osvojiš srce. A ne kad si duhovit tako da praviš relaksaciju na sceni pa svi kažu, ao, ajde, dobro, idemo da se zezamo, najsmešniji virus na svetu, ne znam ovo, ne, ja hoću da budem predsednik, ako neće, odo ja. I tako, zavitlancije. To nije to. Postoje dve vrste šarma. Postoji šarm koji je duhovna indukcija, kojim ti stvarno privlačiš čoveka vernika i postoji ovaj, taj šarm zapravo koji opušta, a on je u politici katastrofalan jer ti zamračuje sliku. Znaš, to je to. Tako da, pazi, cijela operacija oko mjeri. Niti su oni kad dali neki program. Šta oni u stvari? Oni su kao protiv Scholz-Macronovog plana. Mislim, šta to uopšte znači? Niko i ne zna šta je taj plan. Razumeš? To je neka budalaština. Nisu rekli ni jednu, ne samo oni, ne samo da kažem ovaj američki komunista Pavić i ovaj srpski komunista Nestorović, nego ni ovi lažni četnici, u stvari četnici iz kontraobaveštajne službe. Kakvi bre četnici? Sve je to komunistička banda, u stvari, samo što neki su prešli da rade u crkvi, a ljudi ne znaju da je patrijarh Pavle u stvari bio takođe Rankovićev agent poslan u crkvu. Agent ozni. To ljudi, mislim, smješno, što bi rekli naši prijatelji Rusi. Smješno. Nema tu nikoga. To je tako pročišćeno decenijama i ako hoćete i vekovima, znači negde od Obrenovića. Tako je pročišćena scena da jednog čoveka koji radi za Srbe nema ni u kakvom strukturi vlasti, ni u Akademiji nauka, ni u vladi, ni u službama, ni u crkvi. To je sve potpuno antisrpsko. To kad bi narod ukapirao, onda bi se lepo opredelio sam za sebe i počeo da se dogovara sa ruskom vojnom obaveštajnom službom koja je ovde komanda. To je komandni centar, operativni je KGB i kontrolni je KGB, a komandni je vojni. Međutim, naši o tome ništa i ne znaju ljudi, razumiju. Ja sam pokušao da animiram neke ljude da se napravi ovde ovaj Teslin institut, ali svi su bili protiv, apsolutno, nema. Ovo je sve, što kaže Boranija, da sve bi bilo koranije da si jeo Boranije. A znači da Teslijanci su jedini prosrpski element tu po vam. Da, zato što smo mi novo izabrani narod koji u stvari treba da uspostavlja novi srpski svetski poredak koji je počeo Tesla svojim
da kažem, svetskim sistemom u 12 tačaka, informaciono-tehnološkim izumima koji su deo naše svetske civilizacije. I preko mobilnog telefona, pa ti pričaš, čoveče, iz Toronta i pričamo ovde ko da smo u sobi, a ja iz Beograda. Pa ko nam je to omogućio? Bežični prenos signala i energije i daljinsko upravljanje, Teslini direktno patenti. Znači, jedino to je bio put da to razvijemo i da se dignemo jedan viši stepen, znači iznad Rusa, Amerikanaca i te cele podele, da ne govorimo o Albancima, sirotim ili budalaštinama, čak i Crnogorci su nam smetali. Mislim, ovo van pameti, šta kakva glupost ovde caruje. Univerzalna, koju narod podržava. Ti kad gledaš, recimo, komentare, ti vidiš da u narodu postoji jedan mrkli mrak koji meni direktno govori da su se Srbi okrenuli protiv Božije volje i da neće da prošire svest da bi se uključili ponovo u Božji plan globalnog društva i da će da izumru, da će nestati i Srbija i sve ovo. To meni jasno ko jedan i jedan dva. Ali ja nisam ni najmanje zbog toga tužan. Prvo zato što sam Crnogorac, a to su odabrani Srbi, a drugo što Teslijanci u stvari će vladati svetom preko Indije, preko svoja spiritualnosti i nauke. U prvoj polovini ovog izlaganja ste bili Srbin, a sad ste u ovoj... A to je po potrebi. E, pa ja se bavim politikom, ne samo Nestorović i ti i ovi oni, ne žive. Ja znam šta je jadar. U prvoj polovini treba da priznate da ste Jevrejin. Slušaj, pa gledaj, ako ćemo pravo, Jevreji su postali od mene, jer Abraham, šta je Abraham imao dve žene, je, od jedne su Sara i ova, ne znam, Hatidža, kako se zvala ova druga, od nje su postali Arapi, a ova mu je bila nevenčana, ova muslimansko-arapska, a ova Jevrejka mu je bila venčana, ali u stvari Abraham je pre raskola semitskih naroda, Jevreja i islamskih ovih Arapa, a da kažem, ko je pre mene? Melhizedek. To je to. Boga mi Abraham primio Melhizedek i rekao, ti da ne plaćaš porez, ti si jedini ovde čovjek. Zašto? Jer ja verujem, kažu, jednog Boga koji nije opisan u postojećim religijama. Ti glavni osnivači religije, oni nisu verovali u mitološke slike religijskih bogova kakvi su ih opisivali za narod. Pa nije Mojsije verovao u svoje zapovesti da su od Boga, nije toliko bio ni lud ni budala. Znao je on dobro da je dletom kucao zapovesti tamo na planini. Znao on kako je pravio zapovest. Kakav grom, pa Bog mu upisao gromom, mislim budalaštima. A pri čemu te zapovesti su u stvari krivični zakonik, ne ubi, ne kradi, ovo ono, nema veze sa Božjim zapovestima. Božje zapovesti su samo zakoni kosmologije i fizike. To su, jer su oni neprekršivi za ljude. A ovo drugo, to su mitološke priče, čoveče. I tako, ali pošto mi sad pravimo novu religiju, je li ovu teslijansku svetsku, pravo ti kažem, ja na sve ovo gledam kao na neke prolazne porođajne muke čovečanstva do harmonične civilizacije koja će biti zasnovana na naučnoj duhovnosti, jer je u stvari religija, ne, nauka je metoda religije. A šta ćemo sad? To je to. Jer u stvari nauka proučava Božje delo, znači čista metoda religije, veze transcendentalne preko granica uma, jel? Religo, religare, povezano. Znači, to je, a preko čega se veda? Preko onoga što je shvatljivo sa onim što je neshvatljivo, a to je tvorac. Znači, idemo bre u naučni oblik religioznosti za celo čovečanstvo i nema problema. Ja lično, pazi, kaže, ja verujem, pa nema šta da verujem, ja znam i verujem i radim na tome i pravo da ti kažem, sve veći broj ljudi dolazi do tog nivoa svesti, uskoro ćemo imati kritičnu masu. Znaš. Ali da to za koju godinu? Strašno brzo to ide zbog interneta. Strahovit. I drugo, ovaj Elon Musk, on je toliko stvarno učinio. On je katalizovao uzdizanje egregora kolektivne svesti čovečanstva. To što jeste, jeste. Fantastično je katalizora. Pre toga je nešto Bill Gates na nižim nivoima, pa su ljudi počeli nešto negativno da se određuju. Onda je ovaj rekao, kaže, idemo na Mars i time je
šiftirao celu stvar. Znamo svi da ne možemo da idemo na Mars, pitanje je da li treba. Ali znamo takođe da je na Marsu bila civilizacija koja je prešla unutrašnjost Venere, da i danas postoji i koja nadzire nuklearni arsenal na Zemlji. Pitajte Denike, ja sam ga pitao, meni je lično rekao, kaže da, a kaže ne može u Veneri, tamo je toplo. Pa šta znači toplo? Šta hoćete da kažete? Da, jedna visoko razvijena tehnološka civilizacija nema frižider, ste to da kažete. Razumeš? Argument koji je neoboriv. Dobro. Poladit ćemo sunce, a ne Veneru. Šta vam je? Dobro, profesore, šta ste danas radili? Zašto ovako kasno pričamo? Šta sam danas jeo? Bundevu. Bundevu sam. Šta ste radili? Nisam radio ništa. Jer pazi, kad ništa ne radiš, tad si najefektniji. Jer direktno iz svesti fokusiraš beskonačni kontinuum vremena i utičeš na ceo univerzum. Jer kad radiš, ti si lokalizovan, razumeš, na određeni efekat, i to onda rade ovi niži zakoni, ne znam, poluge ili energetski energetski bilans i tako dalje. Radiš se, onda smetaš. Mehanika. Ha? Kad radiš, onda smetaš. Ja, pa to posebno što si, posebno što unosiš. Pa svaki rad čoveče, kao i samo biće čoveka, unosi u stvari nered u prirodu. Priroda je entropijska, mi smo negentropijski. Mi stalno pravimo neki haos da bi smo učinili prirodu konformnom nama. A to je zato što nemamo višu svest o zakonima koji nas direktno uključuju. Ali moramo da to znamo, tako da prilagodimo transformaciju pojedinačnog sistema onome što je kosmološka zakonitost za ceo univerzum. To mora da je sinhrono, razumeš, mora da postoji istovremenost u pojedinačnom i opštem, tako da nema destrukcije pojedinačnog sistema. To jest da bi šta je u stvari rezultat? Rezultat je postojanje fizičke besmrtnosti, odnosno konzervacije živog sistema čoveka ili čega god hoćeš na neograničeno vreme. Znači, obnavljanje u stvari tog poretka. Poretka, znaš šta je, mi se sastojimo od 41 elementa Mendeljevog sistema, bre, atoma i molekula. To kad shvatiš šta je vreme, šta je prostor, šta je masa energije, i to onda možda ne da budeš besmrtan, nego ne moraš uopšte da živiš u ovaj ljudskom obliku, u smislu da ti je elektromagnetski kompleks duševni vezan za atomsko molekulsko telo, jer tu su problemi, razumiješ. I jako je veliki broj uticaja univerzuma na jedan takav sistem, tako da postoje stalno neki poremećaj. Ne, nego se izdvojiš kao svetlosno biće, znači imaš kompletnu percepciju koju imaš, samo mnogo oštriju i mnogo direktniju, i imaš moć karmičkih vetrova, što pomisliš, to se stvara. I onda formiraš svoj svet po želji atomsko, ali znaš šta su atomi? Atomi su u stvari delovi luminoferoznog etra, elektromagnetskog spektra. I onda živiš lepo u svetlosti. Na osnovu osnovnog medijuma, univerzalnog medijuma u kosmosu, a to je svetlost. Znači, da kažem, ali pošto ideja uvek ide kroz cikluse ova plaćenja, onda smo mi na najnižem nivou, mi živi ljudi, na najniži nivo čoveče i razumevanja stvari i moći. I moramo da uređujemo sistem, pošto opet u svakom delu kosmosa je sve sadržano, mislim vertikalni nivoj postojanja, razumem, znači od univerzalne svesti preko sadašnjosti, pa preko prostora, pa preko mase do energije. Sve je sadržano u bilo kom delu univerzuma. E, mi moramo ta vertikalna znanja viša da osvestimo, i tog trenutka možemo da funkcionišemo bez patnje, bez starosti, bez smrti. U idućoj emisiji. Živjeli.